Dobrodošli na U sebi, mesto gde slušamo da bismo pronašli sebe. Danas pričamo o nečemu što zvuči jednostavno, ali je duboko transformativno. Termin agency je teško prevesti na srpski, ali ono što označava je u suštini unutrašnja sloboda da biramo kako ćemo biti u ovom svetu, da imamo moć i sposobnost samostalnog delovanja i da kroz život idemo svesno i sa autonomijom. Gabor Mate piše: agency je sposobnost da slobodno preuzmemo odgovornost za svoje postojanje. Ne znači kontrolu nad svime i ne znači da nikada ne pogrešimo. Znači samo da znamo da imamo izbor, kako ćemo odgovoriti, čak i kada ne možemo da biramo šta nam se dešava. Kada počne kiša, da li ćemo ljutito vikati na nebo ili otvoriti kišobran i nastaviti dalje. Mnogi od nas ne biraju, mi ponavljamo. Reagujemo kao što smo naučili u detinjstvu. Bivamo tihi da ne bismo im izazvali ljutnju. Bivamo jaki jer nismo imali na koga da se oslonimo. Ali to nisu stvarni izbori, već mehanizmi preživljavanja. Agency ne znači da moramo sve da znamo. Znači samo da se zapitamo da li je ovo ponašanje autentično moje ili je to neka stara verzija mene, osobine koje su me nekada štitile, a sada me drže zarobljenom. Znači da možemo da kažemo: danas ću biti nežnija prema sebi. Danas neću automatski reći da ako mislim ne. Danas neću igrati ulogu koju mi je neko drugi dodelio. Agency je sloboda da budeš ti, a ne tvoja maska. I ne dolazi s polja, ne daje nam ga ni posao, ni partner, ni diploma. Dolazi iznutra. Počinje kada prestanemo da verujemo da smo samo ono što su nas naučili da budemo. I kada naučimo da budemo odgovorni, ne iz krivice, već iz slobode. Agency je mogućnost da budemo autentični, uprkos navikama, prošlosti i očekivanjima. Jer kada prestanemo da živimo po inerciji, počinjemo da živimo svoju istinu. Agency ne znači moć nad svetom, već moć da biramo kako ćemo biti u njemu.